Dobar dan, dobro jutro ili veče, zavisi kad ko gleda. Pa jebem li ti su? Evo, počeli smo. Imamo danas, danas smo u pojačanom sastavu, tu je pridružio nam se i kolega Mitke. Danas smo krenuli bez gitare, u jednu malo dužu šetnju oko Divčibara. Neće da bude tako naporno i rizično kao poslednje penjanje na mali i veliki Vukan. Ali će Koki da se potrudi. Ali opet 20 km, 20 km. Šta 20 km? Staza. Normalno. Pa dobro. Pa tu... Poslao sam ti mapu. Krećemo od hotela Pepa. Idemo starom skijaškom stazom prema Crnom vrhu. Jel radi žičara? I tako onda idemo dalje. Pa ćemo usput da se javljamo. I posle teškog penjanja od čitavih 5 minuta došli smo na vrh stare žičare gde nas je sačekao jedan jako lep pogled. Momci su već lipsali. Boža hoće da ustane. Posle na desetak minuta popeli smo se na Crni vrh. Nije bilo tako teško. I sada idemo dalje ka velikim plećima. Malo ćemo ovde da uživamo u pogledu. Idemo dalje jer nas čeka još dosta staze pred nogama. Mitke, kako je prošlo ovih prvih 20 minuta? Za sad sam živ. Teškog penjanja, jesi ja. Dobar dan. Zato Boža već traži broj od Gorske. Treba biti spreman. Sada idemo na velika pleća, posle produžavamo na kraljevstvo. Daj brate, Boki, dokle više, dokle, imaš li ti dur? Božo, ja sam u tebe navikao na malo drugačiji komentar. Pa dovaj ga bre. Eto, i ono tvoje. Pa jebem li ti. Stigo smo na velika pleća. Čitavih 1037 meteri. Dobro. Nije bilo tako loše. Posle, tačno sat vremena i 15 minuta od hotela Pepa do velikih pleća. Preko Crnog vrha.
A vreme je i za kaficu. Evo, jedan divan pogled. Napravili smo pauzu na velikim plećima. Možda tiše malo tamo. Izvijeni. Evo, opet mi ometaš vlog. Ovo, posle malo, aj kažemo, duže pauze. Na velikim plećima. I kaficu sa neverovatnim pogledom. Zaputili smo se dalje. Neverovatnim društvom. Da, pardon, i neverovatno društvo, ova dva mlađana momka. Popili smo jednu neverovatnu kafu, a popili smo i vatrenu vodu. E, da, i vatrena vodica mora. Ja treba snage za dalje. Sad sa velikih pleća idemo dalje na Kraljev 100. Tu nas čeka malo duža staza. Malo nizbrdo, malo uzbrdo. Šta bre uzbrdo? Pa se onda javljamo tu negde. Kad nam se bude javljalo. Na putu ka, znači, dodosi 6 ka Kraljevom stolu naletili smo na tablu koja nas skreće s naše putanje i vodi ka Vražijem viru. To je neki kao mali vodopad, šta je veći izvor. I jednoglasno smo odlučili da idemo tom stazom prema na Vražiji vir. Taj vodopad je dole. Znači, na Vražiji vir, pa ćemo od Vražijeg vira da se penjemo Vražijom stazom do Kraljevog stola. Eto tako. Tako da... Sve neplanirane avanture su dobre avanture. Aha. Nemoj da se bojiš, Božidare. Sve će biti u redu. Politikino zabavno je ko si imao serijal Život piše drame. Ovo je baziran na tome. I evo nas, stigli smo do Vražijeg vira. Jako lepo izgleda. Sad ćemo stazom da se, nadam se, spustimo skroz do dole. Ali priroda je prelepa, boje su neverovatne. Mnogo je lepo. Evo nas, Vražiji vir. Ali zašto bi naši izvori, naši potoci, rečice i reke bili čisti? Eto. To malo prirode što imamo, sve se uništi.
Tu smo na Vražijem viru. Jako je lepo, samo šteta što izgleda se negde uzvodno izliva neka kanalizacija, tako da voda baš nije najčistija i nije najprijatnijeg mirisa. Na mapama smo videli da možemo ovako da idemo duž reke, mislim, reke nije reka, duž potoka, i da onda izlazimo na neku raskrsnicu kojom dalje možemo da nastavimo na Kraljev sto. Tako da nam je sada to dalji plan. Evo još malo da vidite kuda ćemo da se krećemo. Evo došli smo do te raskrsnice, a put kojim treba da idemo zove se Strma kosa. Što dalje govori da će Boža biti jako srećan. Reci. Ne, ostavi to meni za produkciju. Evo ga put kojim treba da idemo. Idemo ovako uzbrzo gore i onda dalje nastavlja put ka Kraljevom stolu. Ćemo pređemo još jednom ovaj Vražji vir i lagano gore. Vidimo se. A sada je vreme za našeg sponzora. Zahvaljujem se našem sponzoru što nam je obezbedio ovaj GPS uređaj da se ne bi izgubili i što je obezbedio našem dragom kolegi ovaj ranac da bi mogli da stavi svoje stvari. Da, on je sve sam sebi obezbedio zato što je otišao iz firme. Tako da, šta ti kažemo, dečko? Pa i tako da, ovom prilikom bi drug Mita i ja hteli da se zahvalimo našem pre svega velikom prijatelju, onda kolegi i šefu, Veljku Petrovići. Hvala šefe. Au, ljudi moji, težak uspon. Izvuku smo se iz šume i približavamo se Kraljevom stolu i mislim da ćemo tu da napravimo pauzu za ručak i malo da odmorimo, da napunimo baterije. Mi deluje da su se Boža i Mitke prilično umorili, mada i ja sam. Tako da, eto, vidimo se kad stignemo gore. Gore ima jedna mala crkvica. Ako se dobro sećam, tu ima i neka klupica tamo, da tu možemo da sednemo, da ugrejemo ručak i malo se odmorimo, a onda idemo dalje. Vidimo se.
Tako, gotov ručak. Jeli smo pasulj, Karneksov, da naglasim. Možda Karneksova nekad vidi pa nas jednog dana sponzoriše sa 3 besplatna pasulja. Još malo odmorimo, popijemo kaficu pa idemo dalje. Ipak smo pauzu pravili na jednom drugom mjestu. Tu crkvicu i to smo obišli zato što smo eto promijenili rutu da bi vidjeli taj vražji vir. Ovo smo našli jednu lepu poziciju sa lijepim pogledom. Malo odmorili, ručali, napunili baterije i sad idemo dalje. E sad vidjet ćemo, nismo planirali da će nam ovoliko vremena trebati za ovaj deo puta, pa ćemo vidjeti da li će tu nam snaga i doba dana ići na ruku pa da uradimo ceo krug kako je planirano. Ako ne, idemo koliko možemo i to je to. Ovaj put sad ako da izlazimo na glavnu stazu kod Kraljevog stola i onda tom stazom izlazimo na magistralu kojom smo već došli, posle idemo dalje na, kažemo, desnu stranu Divčibara. Vidimo se. Konačno smo skrenuli sa magistrale i sada idemo na stražaru, što je nešto mnogo daleko. Nakon stražare idemo stazom na Ljuti krš i tako, pa se javljamo odande. Stigo smo na stražaru, međutim ništa posebno, nije nikakav pogled, tj. Nema ga, tako da smo krenuli dalje stazom na Ljuti krš. A staza izgleda ovako. Tu je mlađeni Božidar sa sve njegovu pratku. Nije mu bio dovoljan onaj pasulj pa je rešio da ulovi vevericu. Tako teško kao sve prethodne deonice. Došli smo na Ljuti krš, malo da odmorimo, a onda idemo dalje na Mali Golubac i na Golubac i tu će naša avantura da se završi. Dalje idemo ka kolima i nazad za Beli Grad. Ovaj put je od Ljutog krša ka vrhu Golubac. Poprilično smo umorni, zato već malo manje i snimam i gledamo da prođemo još taj neki deo. Evo, mostić preko bare, kako Božidar kaže. Dravo, bemliti Božidare. Oj, šta kaže, Golubac desno još 35 minuta. Da ja vas dovedo, ljudi moji, što je ovo? Ipak se odustalo od daljeg penjanja na Mali Golubac i na Golubac. Jer bi imali sigurno još jedno, pa barem 2,5 sata pešačenja. Što znači da bi nas uhvatio i mrak. I već smo
prilično umorni, tako da ćemo ovu ekspediciju od kružnu stazu oko Divčibara da ostavimo za neki drugi put kad budemo u malo boljoj kondiciji. Pravili smo česte pauze, što da malo snimamo, što da razgledamo okolo, tako da ono što piše da je 4 sata dovoljno, nama uopšte nije bilo dovoljno 4 sata, evo već 7 sati kako pešačimo. I prešli smo 14 km. Imamo sad još do kola sigurno 2 km. I tu ćemo da završimo za danas. Samo da možda snimim odjevnu špicu. Možeš, e. I današnji hajk se priveo kraju. Stigli smo tu do parkinga gde smo ostavili vozilo kod policijske stanice na Divčibarima. Prešli smo tačno 15 km. Aktivni smo 7 sati i 30 minuta. U kafani. Što je sasvim dovoljno. Tako da ćemo ovdje da završimo dan. Idemo još negde do neke kafane, birtije, restorana, što god da ima. Malo iz posebnih potreba. Da, malo da odmorimo. Krećemo nazad za Beograd. To bi bilo to za ovo Beograd putovanje. Nadam se da ću umeti ovo da editujem kako treba da bude zanimljivo i vama i meni. I tako, do sljedećeg hajka. Vidimo se i Božidare, ono tvoje... Jebem li ti me? Ajde, zdravo. Jebem li ti sunce.